Докс, Цуко. Izvolite, ovo su moje srednje. Žohar. Kad jednom uđe u stan, ne možeš ga se više riješiti. Mrvica, Dugi, Boško Buka. Doks, dobar. Dobro se, hvala ti, ti. Cure, znate. Maja, Lepi. Ovog ne znam. Mozart. Pajser. Zašto Pajser? Često gubi ključeve od stana. Dečki, žuja. Metis. Žuja. Jedino pivo s nadimkom.